Otišao sam do grada, ajde vidimo se. Ćao. Obuci jaknu. Ne treba mi jakna, nije toliko hladno. Treba ti jakna, obuci jaknu. Ne treba jakna, znači ko nosi jaknu sad, znači pogledaj, avgust je. Dobro, ako se prehladiš nešto, ja da te vodim kod lekara neću. Ajde, ćao. Ćao. Ujebem ti što nisam poneo jaknu.